U petom kolu druge lige Srbije košarkaši Dunava i Starih Banovaca će se naći na novom velikom iskušenju, pošto će sutra u Belegišu ugostiti ekipu Zdravlja iz Leskovca, ekipu koja je pre početka prvenstva slovila za jednog od prvih favorita u borbi za prvo mesto. Međutim, košarkaši Zdravlja nisu opravdali očekivanja jer su na 4 utakmice zabeležili samo jednu pobedu, pa će sigurno protiv Dunava tražiti šansu da izađu iz krize. S druge strane, u taboru Dunava su potpuno spremni za ovu utakmicu nakon dobrog starta i u klubu svi u dobrom raspoloženju dočekuju sutrašnji meč. A o očekivanjima pred utakmicu sa Zdravljem Mitar Ašćerić, trener Dunava, kaže. I ova utakmica je teška po sebi, Zdravlje je važilo za velikog favorita, oni nažalost u prve četiri utakmice imaju tri poraza praktično na jednu loptu kao što su mi pobedili, oni su tako gubili svoje utakmice, tako da očekujemo zaista jednu odličnu utakmicu sa Zdravljem, a poslije toga nas čeka Dinamik, trenutno neporažena ekipa. Ono što malo brine trenera Ašćerića pred sutrašnju utakmicu je nekoliko igrača koji se žale na lakše povrede, ali se očekuje da do početka meča one budu sanirane i ekipa u kompletnom sastavu istrči na parket. Dunav je u prva četiri kola ostvario sjajan rezultat, 3 pobede i 1 poraz, i sa te strane je trener Ašćerić veoma zadovoljan. Moramo biti zadovoljni jer jednostavno svaka ekipa je izuzetno kvalitetna, sve se igra, svaka utakmica igra jako čvrsto na jednu loptu i jednostavno mi smo se tu dobro snašli do sada, tako da ja se nadam da ćemo takav trend zadržati i dalje. Utakmica protiv Zdravlja će se igrati sutra u hali osnovne škole Vera Miščević u Belegišu i počeće u 20 časova.